Evo nas na Radan planini i pokazat ću vam kako se sklapa šator. Zato što vi nikad niste sklapali šator u životu, kao što ni ja, evo ja sam prvi put sklapam. Svaki dobar šator mora imati dva sloja. Ovo je prvi. Korak od prvog sloja je da bude zaštitan. Štiti od vetra, vlage, kondensa i tako to. Ako imate dobar šator kao što prvi ja imam, morate ga prvo rasprostriti na zemlju. Rasprostnuti. Jel' tako? E onda imate ove stvari koje su dosta koriste, zove se šipke, koje služe da mu daju formu. To su zapravo dve šipke. A? Vi ste znali da ovo može? Ni ja. E tako. I sad ovako ćemo mi od gomila malih šipkica napraviti jednu. Ovaj deo ćemo ubrzati. Sve je teže u životu kad si sam. Sada imamo dve šipke. Nabit ćemo je po. Evo ovako šator dobije jednu vrstu forme. Prikačit ćemo. Postoje šatori koji se provlači, kod mene se kači. Sad bih zavolio kamermana da dođe da pridrži. Uradit ćemo isto to samo na drugu stranu. Idemo nabiti ovdje. Eto, što se može to dalje? Bitno ne drži. Kada imate u foru, možete ga pomeriti. Još ne znam. Da bude ispravno. I da ne bude špur. Ovdje sada ima poslednji sloj, zato se zove dvoslojni. Da ne odvoji. I dalje popilo. Sada ostaje još samo da zabodemo kočiće. Idemo previše. Ljudi uglavnom to zaboravljaju. Pravi. A na primjer postavljanja kočića izgleda ovako. Ako je dobar teren, ovo je malo kamenit, recimo drži. Mada treba gledati da ima zemlje, to se radi tako, pod uglom, ovako. To je bilo to! A kad je šator namešten, može se uživati u njemu. Kako će nas prži sunce ovdje sutra dan.